podrži, tebe lično, Bolveće, Terzića, Neši, Duleta, Milanovića, Olušketa, Svanovića i tako dalje. Sve su to tvoje prijatelje. Not too.
vodača za Dumana ne treba govoriti, to je stari lisa što se tiče ovog sporta. Duman živi za ovaj dan, ovo je za njega Wembley i San Siro. Ovo je za njega svet. Čestitam, ja znam da ste borac.